Ja za vrenja. Da. Idemo ja pa Ivan. Polako. Dobro je Ivan rekla da ćemo iz trampolina brat rešnije. Da, ona gra. Ajmo ga mi pomaknuti tamo, da ne... Možda da ga malo više prema... Evo, čekaj, uzbuđenje je na vrstu. Lijepa naša domovino, o junačka, zemljo mila. Stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila. Zla. Gotovo. Hajmo. Svetoga. Malo blagoslova. Idemo. Ajde stanite samo. Moraš Didi odmah pozvati. Ajde samo da tamo otvoramo malo. Aha. A neka kad izađu će biti lakše. To je još 40 kila. To ste vi namjerno ukopali. To sam ja stao na njega samo.